Dobar dan svima. Ovo je peti put da se nalazimo u ovoj šetnji. Nisam do sada govorio, sada sam prihvatio, zato što mislim da je veoma važan trenutak da javne ličnosti stanu u svoj narod. Ovde nisam iz političkih razloga. Ovde sam bukvalno zbog vas. Zato što sam ponosan na vas. Zato što vas gledam u ovih pet šetnji, koliko ste divni, koliko ste kulturni, koliko ste dostojanstveni. Mi koji šetamo, mi ne šetamo da bismo utvrdili ko je kriv. Pošto nam stalno ponavljaju, mi nismo krivi, ja nisam kriv, mi nismo krivi, ja nisam kriv. Znamo. Mi znamo ko su krivci, znamo njihova imena. Mi šetamo da bismo utvrdili ko je odgovoran za tragedije koje su nas zadesile. Ko je odgovoran za nasilje koje nas je ispolivalo od Subotice do Kosova i Metohije za samo mesec dana? Ko je odgovoran? Uvek mi je žao da prekidam taj deo, pa sam vas pustio do kraja da kažete to što imate. Da objasnim da bi vlast razumela. Mi koji šetamo ovim ulicama, mi verujemo da kada deca odu u školu, iz škole treba da se vrate. Ako ih tamo neko napadne, policija da ih odbrani. Ako neko na internetu traži recept za bombu, da BIA to otkrije i da spreči tragediju. Zbog toga tražimo odgovornost čelnika te dve institucije. Ako privatnici uzurpiraju javno dobro i sa nacionalnih frekvencija emituju agresiju, mržnju i ubistva, mi tražimo da to prekine REM. Ali naš REM spava ili štrajkuje. U svakom slučaju ne radi ono za što ih plaćamo i zato tražimo i njihovu odgovornost. Danas je ideja da donesemo svoje poruke našem predsedniku. Ja sam doneo moju i sada ću je pročitati. Iskreno se nadam da je u zgradi preko puta pa može da me čuje. Gospodine predsedniče, ispunite zahteve ovog protesta. Ispunite naše zahteve zato što smo u pravu. Ne prihvatamo da za ovakvu tragediju niko nije odgovoran. A ko drugi da bude do vlast? A vlast je vaša i samo vaša. Ispunite naše zahteve. Preuzmite odgovornost i okončajte ovu krizu, pa posle možete da raspisujete izbore ili šta već radite vi političari. Ispunite naše zahteve zato što su opravdani. Narod koji šeta ovim ulicama samo želi normalan život. Da budemo smireni i da budemo bezbedni u svojoj zemlji. Zar su to tako teški zahtevi da nas ovoliko vređaju i ponižavaju danima? I ovde bih dao mali savet za srpsku opoziciju. Nama ne treba superheroj. Nama treba grupa dobrih ljudi koja će interese građana da stavi na prvo mesto.
To je sve što treba da znate o politici. Pronađite u svojim redovima takve ljude i ponudite nam dok nas drži ova dobra energija i sve će biti u redu. Interes naroda na prvom mestu. Također, hteo sam da iskoristim priliku da se obratim javnim ličnostima, pogotovo novinarima i TV voditeljima. Sada je vreme da se bude u svoj narod. Sve što imamo dugujemo ovim ljudima ovde. Ovi ljudi kupuju karte za vaše koncerte. Ovi ljudi kupuju karte za pozorišta i filmove. Ovi ljudi gledaju naše emisije. Ovim ljudima dugujemo sve što imamo. Danas ćete ovde videti neke javne ličnosti koje nisu gladne, ni žedne. Došli smo peške i nismo uzeli, niti ćemo uzeti bilo kakve pare. Tu smo da vam pokažemo da mislimo i da se osjećamo isto kao vi. I da među nama nema razlika. I da je voda došla do grla. Na početku ovih protesta video sam jedan transparent koji mi ne izlazi iz glave. Na njemu je pisalo: ima nečeg na tom nebu, samo tvoje beli grade. Na tom nebu su deca ovoga grada. Već mesec dana i ostaće tamo zauvek. Ja verujem da nas gledaju i verujem da se nećemo obrukati. I da nećemo dozvoliti da ovo prođe bez odgovornosti i da nam se ikada ponovi u budućnosti. Ne zaboravite, kako kažu stari stihovi, ovo je zemlja za nas, ovo je kuća za svu našu decu. Sloboda ili ništa! Hvala, Beograde! Hvala, Beograde!